To bi ekipi radnje čuje FNP-a na borbenosti na današnjoj utakmici. Što se tiče utakmice, mislim da neki putokaz i kako mi treba da nastavimo da igramo u nastavku sezone jeste drugo poluvreme, gde smo napravili tu razliku. Mladi igrači kao Cvetković znaju koji je put do pobjede u košarci i ukupno napretka individualnog i tako dalje. Samo što to moramo i da pokažemo. To je mnogo lepo kad se na konferenciju za štampu kaže koji je put, samo to moramo da pokazujemo iz utakmicu u utakmicu i tako dalje. Tačno je da je to bilo drugo poluvreme, jedna sasvim druga odbrana i ja, kao kažem, ne mogu previše da verujem u statistike, ali statistika nam pomaže da dođemo do nekakvih podataka i da možemo da objasnimo neke stvari koje ponekada u toj igri su teško se ponekada može objasniti. Mi smo imali valorizaciju u prvom poluvremenu je bilo 36-43, znači oni su pobedili ako smo mi vodili sa dva razlike, a u drugom poluvremenu je bilo, mi smo pobedili drugo poluvreme sa 46-24, to je otprilike 22 poena, a valorizacija je bila 54-12 za nas. Ogromno je to rast. I to se, ja mislim, videlo na putu. Vrlo sam put do poboljšanja ukupnog, ne samo ove godine, nego i selekcija koja se vrši ove godine za pravljanje jednog modernog, savremenog tima koji će pobeđivati mnogo više i u kontinuitetu, što odluka vrhunskih timova, je put kakav sam ja zamislio. Ja od tog puta odustajati neću. Ja nikome to se ne javljam. Samo se javljam navijačima Zvezde, koji su još jedan put došli ovde i dali nam podršku i pomagali nam tokom čitave utakmice vrlo pozitivno. I ja se njima obraćam, jer igračima sam već rekao, oni to dobro znaju. Put do stvaranja Crvene Zvezde, kakvi navijači žele, jedan drug put, zato što je vođstvo kluba izabrao mene za trenera. Ja od tog puta odustajati neću. Ili će da bude onako kako trener traži, a to znači da mora da se igra odbrana i da mora da se bori kao što se borio Uroš. Jer vi morate da znate da to je već neka druga stvar za gospodina Čovića da vam objasni, ali vi morate da znate da stvaranje jednog tima i stvaranje jednog kluba je vrlo naporan posao. Mi smo mogli da stvorimo tim vrlo brzo. Kao što su to radili u zadnjih 20 godina ovi koji su vodili Crvenu Zvezdu. Prvo poluvreme smo držali neki egal, znali smo šta nas čeka, ogromna agresivnost sa njihove strane i njihove igre, skakačka gde su oni u drugom poluvremenu stvarno doneli prevagu. Mi se jednostavno nismo više snašli na tu agresivnost i pali smo fizički, a malo i psihički, to je jednostavno uticalo na rezultat. Pa ja ću biti kratak. Čestitam Zvezdi na pobedi. Dobili su onda gde su oni najjači, znači u toj nekoj agresivnosti koja je u prednjoj liniji napravila ogromne probleme našem timu u organizaciji napada i onom što mi nismo uspeli da izdržimo taj pritisak svih 40 minuta. Mi smo se dobro nosili nekih 20-25 minuta, jako dobro, ali očigledan je bio pad u zadnjoj četvrtini. Ostali smo totalno bez energije, igramo, mi već duži period igramo na jako visokom nivou,
Mislim da je poraz u neku ruku očekivan, možda i taj pad je bio u neku ruku očekivan i dobro što je došao na ovoj utakmici gde su objektivno naše šanse bile minimalne. Nadam se da ovaj poraz neće ostaviti traga na ekipu.